Postoje sportovi koji su rekreacija, ali postoji i oni koji su jednostavno način života. Veliki broj ekstremnih sportova upravo zahteva i dosta vremena i ulaganja, ali pre svega i hrabrosti i pomalo zrnce ludosti. Da, i svi bismo volili da se okušamo u nekom od njih, ali nam često nedostaje nešto od navedenih potrebština. A danas je sa nama šampion Evrope u paraglidingu i to naše gore list, Dejan Valek. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Od 1. do 7. održano je, jel tako, septembra Evropsko prvenstvo u paraglidingu. Ovde kod nas u Vršcu dobili smo brojne pohvale za organizaciju, a ti si osvojio zaista divno odličje. Pa kako je bilo u Vršcu? Pa vreme nas u početku nije baš služilo, ali na kraju smo imali sreće. Uspeli smo da odradimo 5 serija. Znači 5 puta smo poletali i sletali na metu. Takmičari su bili zadovoljni. Bilo je ukupno preko 70 takmičara iz 15 zemalja evropskih. Stefan reče na početku kategorija precizno sletanje, tako? Precizno sletanje, jeste. Znači, to je jedna od kategorija što se tiče takmičarskog dela paraglidinga. Tu je cilj da se poleti i da se sleti što preciznije. Znači, postoji podloga koja elektronski meri gde ste sleteli. Sam centar koji se označava sa nulom je prečnih svega 2 cm. Znači, cilj je da sletite ako možete svaki put na sam centar meta. Da, ti si ostavio iza sebe zapravo 70 takmičara iz mnogih drugih zemalja i, ako se ne varam, imao si samo 3 negativna boda. 3 negativna boda. Znači, u 5 serija imao sam sve nule, sem tog jednog puta kada sam pogodio 3 cm. Da, kada gledamo ovako za nas lajke, u principu, bar vizuelno, nema mnogo razlike između ovoga i padobranstva, kada je spuštanje u pitanju. Pa, koliko ja znam, čita ova kategorija i potekla negde od padobranstva. Pa na neki način jeste. U padobranstvu isto postoji disciplina precizno sletanje, s tim što je po meni paragliding zahtevniji, jer padoben je pravljen da se spušta, dok paraglider je pravljen da leti. I onda tu, pored preciznosti koju morate imati u mirnim uslovima, postoji neki spoljni uticaj koji su udari vetra, termika, koje ne možete da predvidite. Dene, kako izgleda jedan tvoj prosječan trening? Šta se sve tu traži? Šta radiš pored vežbanja preciznosti i pored toga što se prilagođavaš vremenskim uslovima? Pa taj letački deo treninga izgleda tako što više puta, praktično bezbroj puta idete na start, polećete i slećete, znači ponavljate. Leti čovek, leti ceo dan. Ali ima sigurno i nešto pored toga, neka fizička priprema vežbe. Bitne su i te neke fizičke pripreme, trčanje, teretana i kao bilo kom drugom sportu. Da, a šta ti radiš kada nema takmičenja i kada nisi sa paragliderom negde u visinama? Pa gledam svo slobodno vreme, gledam da iskoristim za letenje. Znači, to je neka ljubav, sport i ovaj rezultat je samo došao iz svega toga. A jesi se bavio nekim sportom pre toga ili si jednostavno prvi put zaista nekako do kraja okušao u ovom sportu? Pa bavio sam se sportom i tu uvek sam se bavio sportovima koji su vezani na neki način za prirodu, za boravak napolju, da kažem. Jesu bili ekstremni sportovi pre paraglidinga? Bavio se još sportskim penjanjem, alpinizmom i paraglidingom, ali paragliding je na neki način prava ljubav, jer od malena sam imao neki dečački san da poletim. I onda 2008. godine sasvim slučajno dobio priliku. Koliko si tada godine imao? Pa znači to je bilo imao sam 20 godina tada. Roditelji su sigurno bili baš srećni kad si im rekao koje sportove si izabrao. A koliko se mladih u Srbiji uopšte bavi paraglidingom? Kakva je zainteresovanost za ovaj sport? Pa sve više i više. Jedino što dosta ljudi ima predrasude da to je jako opasan sport, da je jako skup sport, što je netačno. Znači, sport je jako bezbedan, bitno je samo da se poštuju neke uslovi, da ispratite da je dobra vremenska prognoza, da nije prejak vetar i da imate dobru opremu. Oprema nije skupa kad se uzme obzir da ona kad se kupi traje 10 godina. Mnogo ti hvala, Dejan, što si bio naš gost ovoga jutra, što si nam približio paragliding. Moramo da spomenemo i Tamaru Kostić, koja je osvojila bronzanu medalju. Čestitamo i njoj i pozdravljamo je ovoga puta. Džentlmenski moramo to da uradimo. Jeste, i još jedna stvar, ekipno smo osvojili kao ekipa, kao reprezentacija smo osvojili 2. mesto, što isto je jako veliki uspeh. I koje je sledeće takmičenje koje je pred vama? Pa sad sledeći vikend je zadnje kolo lige naše državne u Prijepolju. Posle toga deo reprezentacije ide u Indoneziju na svetski kup i 17. do 19. oktobra je zadnje kolo svetskog kupa u Turskoj. I za kraj, Dene, ne mogu da odolim koje je najdraže mesto paraglidera u Srbiji? Gde se najbolje leti? Gde je najmirnije? Pa najčešće se leti u Vršcu. U Vršcu? Da. Baš tamo gde je bilo evropsko prvenstvo. Da, jeste. Hvala mnogo, Miloš. Hvala što si bio naš gost. Nadam se da će nas obradovati još mnogim medaljama i ti, Tamara, i ostatak ekipe. Da, vi ostanite sa nama do kraja.